pa dobar dan. Dobar dan svima. Nemamo nikakav konkretan plan danas, dakle, znate da je danas godišnjica otvaranja Muzeja romske kulture i da je ovo sada galerija, da se muzej nalazi na Karaburmi, bit će neke prilike pa ćemo se i tamo videti. Danas je dan oslobođenja i u krajnjem slučaju, zato smo i započeli ovaj program veselo, zato što u stvari ovaj dan treba da bude srećen. Na današnji dan 1944. godine oslobođen je Beograd i neki od njih, u stvari većina koja sedi ovde, zato sam vas sve i okupio, a želja nam je bila da budete ovde zajedno sa nama. Molim vas za naše pretke jedan veliki aplauz. Dragi moji prijatelji, drugari, kolege, koleginice, unuci, tetke, strine, na mlađima sve ostaje, kažu svi, a ja to zapamtio, pa rešio da vas malo obradojem i iznenadim sa jednim mladim čovekom. Ne bi se vratio više za mikrofon, verujte mi, ali zbog ovog kada sam se vratio i želim da zamolim jednog mladog čoveka, čije čak ni ime neću da kažem, jer će se ga vi prepoznati. Ajde, Kumić, dođe vam. Hoćeš li da se predstaviš ti? Može, ja sam Nemanja Stanković, imam 9 godina i dolazim iz UCA. Bravo! Bravo! Thank you.
ćemo...